Ovde ima čak i tragova kočenja, što može bude veoma interesantno. Rampa naravno ne radi. Mi smo od prošle nedelje skretali pažnju svakodnevno. Punu podršku dala nam je televizija N1 koja je objavila našu objavu, naš post. Objavio je portal N1 i onda smo uputili pismo Nenadu Stanisavljeviću mail i pokazali sve ono što se ovih dana događalo. A događalo se mnogo toga što je, pogledajte, ove tragove kočenja. Juče je izašla neka informacija da će saobraćajna policija ovde dežurati. Neki mediji su to objavili, to je njihova prva informacija, sve ostalo je onako kako je bilo. Komšija, kako se snalazite ovde? Nećete da govorite? A ovaj drugi komšija, ne sme li on? Dobro. Dakle, Nenad Stanisavljević je rekao da će da li biti postavljena nova ili biti popravljena ova, govore da su delovi, da se teško dobijaju, da je to stara rampa, ali da će se u četvrtak konačno ovaj problem razrešiti. Da li saobraćajna policija dolazi samo kad vozovi prolaze ili ne, tek onih ovog trenutka ovde nema. Naravno da neće valjda ceo dan da budu, ali će, pretpostavljam, kontrolisati onda kada je to potrebno. Eto, to je gde je problem, gde je dakle oprez, oprez i oprez, ništa drugo, jer onako daleko bilo, može svašta se dogoditi. Eto, toliko. U četvrtak će rampa biti popravljena, obiće je Nenad Stanisavljević, koji je portparol infrastrukture železnice Srbije.